svakom slučaju san nije kao sunce, nego je akronim naših imena, zato što se ja zovem Uroš, Sava i Nina i to je kao ispalo sunce. Da, Uroš i ja prvi put kad smo pričali... Razmišljali kako možemo da pomognemo, da osnažimo te svesti i znanje o zagađenju i ekologiji. Shvatili smo da za svaku od naših različitih ideja za inicijative koje bismo mogli da pokrenemo bi verovatno falilo interesovanje od strane publike, jer ono što je fundamentalno za rešavanje bilo kakvog problema, pogotovo ekološkog, to je da se za početak postoji neka svest. Vrlo, ja sam sedao u sobi i pričali smo na telefon sigurno sat vremena pa se onako i prekinulo i dogovorili smo se da to jel te bude umetnost. Kroz umetnička dela ćemo da podignemo svest. I tako smo sklopili saradnju sa izložbenim prostorom Kula Cetinska i u julu i avgustu ove godine organizujemo izložbu u saradnji i sa afirmisanim, ali i sa mlađim aspirativnim umetnicima. U Japanu se baca đubre. Zašto mi ovde ne bacamo đubre? Za sada od partnera, generalno mislim Ivan Kočić koji je i razvijen umetnik, pored toga imamo i razne fakultete koji su se odazvali da podale konkurs za izložbu. Pored toga i svi ostali studenti koji su aplicirali za sam konkurs, koji žele da učestvuju u celom projektu. I za toga mislim imamo i galeriju Novembar, koja se ustupila za dosta i radova i dosta kontakata oko umetnika, mislim, mnogo je ljudi iza nas. Kako se koordinira? Pa nema tu neke koordinacije, generalno, hvala Bogu, mislim, svi smo jako onako bliski i dolazimo do nekih deadline-ova. Dobro je što smo zapravo počeli na vreme i kao sve da organizujemo i to se sve negde čini, iako nam je to u julu, u avgustu, ponovo koliko toliko znamo kako će izgledati ceo projekat. I pored same izložbe, planiramo da to u toku izložbe, znači u celom ovom prostoru, da uspemo da organizujemo i par drugih dešavanja, par drugih eventova. Tako da dođite ovde u julu i avgustu da vidite kako ćemo srediti ovo sve ovde. To je to.